današnjeg videa jeste 7 prevara na mreži koje treba izbjegavati ako želite da zaradite novac online. Hajde da pogledamo koji su to naslovi koje često čujemo, pa da vidimo da li zaista možemo da zaradimo na taj način ili ipak moramo malo da se potrudimo. Ako je to nešto što vas zanima, pozivam vas da se prijavite na kanal i da odgledate video do kraja. Dobrodošli na Digital Lion YouTube kanal za sve one koji su prvi put na mom kanalu. Moje ime je Marija i na ovom kanalu možete gledati edukativne tutoriale na temu online biznisa, digitalnog marketinga, grafičkog dizajna, internet zarade i sl. Ok, pa hajde da krenemo. Znači, tema današnjeg videa jeste koje su to prevare na internetu ili hajde da kažemo koje mi to poslove možemo da zaobiđemo ako zaista želimo da radimo od kuće i da zarađujemo novac online. Moguće je, da. Hoću da vam kažem da nije nemoguće zaraditi od kuće novac, ali hajde da pogledamo šta treba izbjegavati, gdje zaista može da se zaradi novac, a gdje ne može, i da pogledamo onu drugu stranu gdje zaista gubite svoje vreme, pre svega, a i možete biti prevareni. To svakako možemo da izbjegnemo. Želim da vam prosto otvorim oči, da se ne kačite na one naslove koje možemo da pročitamo. Ja sam zapisala neke koje često viđam, a to su zaradi $300 na sat, pa onda zaradi pisanjem reči, pa zaradi gledanjem videa, pa zaradi slušanjem muzike, pa onda popunjavanjem anketa, pa onda ostavljanjem komentara na YouTube kanalu sa nekim linkovima, sve to spam, ok, ništa od toga. I ima tu još dosta nekih tema. Sve to, ajde kažem, laž, stvarno jeste laž. Ne možete zaraditi $500 za 3 minuta, jer nemojte se voditi time pa kao nije nemoguće. Dosta web sajtova jeste stvarno fake i zaista ne možete da zaradite novac online. Ja radim u digitalnom marketingu već 7 godina i ja sam također, kad sam krenula da radim, nasela na tih par priča da prosto probam da vidim da li zaista može da se zaradi na nekim web sajtovima. U većini slučajeva ti dozvoljava da napraviš nalog i ok, ti tu onda gubiš vreme. Gledala sam videe, radila sam ankete, svašta nešto, i onda ti kao skupljaš neke $0,01 s neke smešne pare i ok, ti nekako skupiš nešto i u slučaju da hoćeš da prebaciš taj novac na recimo PayPal ili na svoj račun, ali u ovom slučaju uvek je dobro imati PayPal baš zbog takvih stvari. Kad želiš da prebaciš novac na svoj račun, nije moguće i gubio si svoje vreme bez veze. Tu te naravno navode da ti na početku daju neke kao bonus pare i ti se tu već primiš i kreneš i dalje da rokaš, ali naravno ništa od toga. I druga stvar jeste što većina tih web sajtova uopšte ne podržava ni Srbiju. Mislim, hajde da pogledamo realno ono što zaista može da se zaradi. To su neke svetske, recimo, kompanije Amazon, AliExpress i tako, Etsy. Znači, to su kompanije gdje može da se zaradi online, ali opet Srbiji nije dozvoljeno i ja zaista ne znam kada će biti Srbiji bilo šta dozvoljeno. Tako da, želim da u ovom videu zaboravite na to, bez ulaganja, besplatno, znači zaboravite na to, jer to su stvarno gluposti i gubljenje vremena. Gledajte malo pozitivnije, zašto ne bi naučio neku veštinu, potroši mjesec dana, uloži u sebe, znači pre svega to ulaganje, uloži u sebe mjesec dana edukacije, imate i besplatne online kurseve, imate dosta nekih besplatnih mojih videa na kanalu gdje možete da naučite dosta toga.
Znači, uložite u sebe zaista, potrošite to neko vreme i onda zaista možete da zaradite online. Znači, Fiverr, Upwork, to su web sajtovi za freelancere, 99 Design, Freelancer, gde vi zaista možete da zaradite online. Ok, znači, pokazat ću vam moj Fiverr profil nalog kao dokaz da to zaista funkcioniše i da može da se zaradi, gde naravno i vi sami određujete cenu nečeg što radite, dovoljno da imate jednu veštinu, grafički dizajn, video editovanje, digitalni marketing, ma bilo šta, pisanje tekstova, sve optimizacija, bukvalno svašta nešto. Ali ovaj video svakako ne treba da bude kritičan, to je samo kritičan, ok, svi pogreše, prosto dobro pravite thumbnailove, klikni, zaradi odmah, razumem sve to, ali ipak bih savjetovala da zaista uložite u sebe, u svoje znanje, da zaista nešto naučite što je plaćeno i da naravno prosto registrujete se na web sajtove koji su zaista provereni. Kao što sam rekla, Fiverr i Upwork su zaista provereni jer ja radim na njima prvenstveno i YouTube je takođe legalna zarada. Ima tu još dosta nekih primjera i web sajtova gde može da se zaradi. Tako da nešto novo što za sada nema mislim ima verovatno affiliate marketing u Srbiji, ali nije toliko popularan. Na Digital Line Academy web sajtu možete da stupite u affiliate saradnju gde možete da zaradite 40% od svakog prodatog kursa. Digital Line Academy web sajt je moj web sajt lično i tu možete da zaradite tako što promovišete, dobijete svoj link i promovišete određene kurseve i kada neko kupi taj određeni kurs, vi dobijete 40% od cene, tako da, eto, ukoliko je neko zainteresovan za dodatnu neku zaradu, pa to čak može da bude i super mesečni prihod. Tako da moj savjet će vam uvijek biti da stvarno uložite u svoje veštine, da naučite stvarno nešto što možete sutra da naplatite, a ne da gubite vreme, sate i sate provodeći pored kompjutera i telefona, gledajući neke gluposti gde zaista na kraju nećete biti plaćeni, izgubit ćete motivaciju, onda ćete kažete ma ovo je glupost, ovo ne može i onako da ostanete ograničeni. Može, ali da se prosto usmerite na pravi put i zaista možete da napravite neku super zaradu. Eto, drago mi je da sam vam pomogla. A na Digital Line Academy web sajtu možete da upišete online kurseve, možete da igrate nagradnu igru i da osvojite dodatne popuste. Tako da Digital Line Academy web sajt ima online WordPress kurs, Canva kurs, Redbubble kurs, Google Ads kurs, Adobe Illustrator kurs i YouTube Manager kurs. To su kursevi koje možete da upišete na Digital Line Academy web sajtu i da naučite neke prave veštine, pa onda od toga da zarađujete. Ako vam se svideo video, prijavite se na kanal, podelite neko kome će ovaj video značiti, a mi se vidimo u sledećem videu. Ako imate bilo kakvih pitanja ili komentara, slobodno pišite, ili ako imate neke predloge, pa da pravimo neke videe, one koje vi želite da gledate, i vidimo se u sledećem videu. Pozdrav! Taking a chance